A mi sada idemo da vidimo jedan prilog. Slatka i slana zimnica pripremljena u domaćoj proizvodnji u ograničenim količinama uvek je cenjena na tržištu i uvek se prodaje do poslednje tegle. Naša dopisnica iz Topole, Marija Lazarević, posetila je jednu domaćicu koja priprema razne vrste zimnice, a otkrila nam je i recept za liker od višanja. Mira je najpre počela da priprema sok od višnje, a danas je jedna od većih proizvođača slatke i slane zimnice u ovom kraju. I ne brine za plasman, jer za domaćom zimnicom vlada veliko interesovanje. Evo ćerka u Beogradu i njene koleginice, prijateljice. Čim ona pomene imam višnje, imam ove šljive, oni kažu, jel možemo mi da dođemo do toga? I eto, tako je to krenulo. Domaća zimnica bez konzervansa pronašla je put do kupaca, jer pasterizacijom proizvod može da stoji godinama, a da se ne promeni ukus. Potpuno prirodno, potpuno napravljeno, eto, da kažem, na najjednostavniji način kako su naše bake pravile, pasterizacijom ili već ostalim načinima. Nema nikakvih dodataka, što je bio i moj cilj. Tako, to sam baš onako zbog sebe, zbog svoje porodice, da nemam nikakve konzervanse i ostalo. Eto, zbog toga sam i krenula, eto, i mogućnosti da dođu mnogi ljudi do domaće zdrave zimnice. Minimalno prskamo, tako reći, skoro ništa, baš iz tog razloga, zbog sebe prvenstveno, a onda posle i naravno zbog svoje dece i naravno da ljudi mogu da dođu do tako zdrave zimnice. Kad nas pitaju kako uspevate da ne prskate, pa jednostavno to što je ostalo, ostalo je voća, nismo ga prskali, znači to je zdravo. Da smo prskali, možda bi imali veće količine, ali nismo išli na to, nego na kvalitet, onako zdravo. Za najprodavaniji Mirin proizvod, liker od višnje, recept nije tajna. Stavi se, obavezno je da stoji u staklenoj tegli, ili balonu, ili šta god. Znači, ovde je trenutno staklena tegla, ja ovako pravim. Znači, stavim koliko višanja, toliko šećera i tako ređem dok ne napunim bocu. Kad napunim bocu, onda je nalijem rakijom. I onda to stoji 40 dana, posle toga, naravno povremeno se to promeša. Bitno je, stvarno je bitno da stoji u stakleno, jer baš onako ima onu svoju aromu višnje i onda se to pakuje u bočice, ovako ili kako god. Možete i u balone prespete i sipate redom kad hoćete da konzumirate. Znači, stvarno je, to je jednostavno ne može da se pokvari, ne može da se promeni. Bukvalno je, to je najjednostavniji, tako da kažem, način koji sam ja, eto, naučila od moje bake, majke, da su one tako pravile od raznog voća. I svake godine iz njene kuhinje na tržište izađe neki nov ukus, a kvalitet je garant da će se sva roba i prodati. Za televiziju Informer iz Topole, Marija Lazarević. Večeras je doček srpske nove godine.